Sljedeća tema je ozbiljnije prirode. Koliko ćemo to mi biti ozbiljno ne znamo, ali evo, ajde da pročitamo naslov. Naslov je ja sam više politički nastrojen. Prvi intervju Soroševog sina posle preuzimanja očeva imperije. Znači, sin Georgea Soroša, 37, daje prvi intervju od kako je preuzeo očevo carstvo vredno $25 milijardi. I tu sad još kaže bla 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 bla. Ja sam više politički nastrojen. Dobro, šta god. I onda još kaže žurnal izvestio da je on vodi Soroševe neprofitne fondacije za otvoreno društvo, poznate kao OSF, i da sada upravlja političkim aktivnostima kao predsjednik Soroševog super paka koji je podržavao kampanje levičarskih okružnih tužilaca i sprovođenje zakona uglavnom demokratskim gradovima SAD, uključujući i okružnog tužioca Manhattana Alvina Bragga, koji sada goni Trumpa. Znači, ovo je neprofitna neprofitnim organizacijama, ali zato imperija $25 milijardi teška. Zvuči nepravilno. Trumpa. Ali pazi ti izjavu, ja sam više politički nastrojen. Mislim, kako, nije zeleni, da li si jebote, ja sam mislio da je George Soros baš dobro politički nastrojen. Ali nije se pojavljivo toliko, ajde da kažem, u javnosti. Ja sam ovog lika Sikeraša malog video, slikao se sa Brnabićom našim, sa našim predsjednikom, sa nekim opozicionarima, znači ima ono selfije sa njima kao što bi neki skupljali povrće. Ne, Pokemon sličice. Pokemon, izvini, da, Pokemon, hvala ti na pomoći. Ali on bi bio ona karta što vredi, znaš. On je karta što vredi i skuplja je za sebe, brat. Tako da više je direktan kontakt sa političarima nego njegov matori koji je to završao preko... Ovo ide dosta, voli kameru, da se eksponira, voli da se eksponira čovjek. Ali može teo da kaže, ili nisu dobro prevedeni u ovom artiklu, da je više levičarski nastrojen od Soroša. Politički, jer pazi, ako dođe neko... Piše ispod naslova, on navodno planira da nastavi stopama svog oca u podršci levičarskim političarima. Da. Odmah ispod naslova piše. Piše da ne može izađe napolje dokle god ima novost u politici, pogotovo desnica, pogotovo desnici i verovatno Trumpa i šta ti ja znam. Pazi, desnica je... Ali zanimljivo to da meni to bilo zanimljivo da bilo mi malo ovako kako da kažem cinično da se tako izrazi da su kao što se ispane da se matori Soros nije uopšte bavio politikom, mislim. Ovo je mlađa verzija, unapređena, znaš. Napređena, imaju on nekog polubrata od 52 godine koji ispo iz igre, verovatno ovaj mali onako pederaš težak. Ja bi ga voli krastavac u guzinu nosi, razumeš, i da bude politički više nastrojen, pa se sakurči. Nastrojen. A nije nego Ćale ga teruje. Kasnije ga je dobio, znaš, na njemu, pa je mogao više onako, kako kažem, bio je zreliji Ćale. Dobio ga s 55, koliko li već vidim. Pa više, brate, ako ima 33, a matori sad ima 92, znači koliko je sa matori 37 ima, koliko sam vidio. Čekaj bre, stani. Da ste video da Al Pacino vidio sam. Al Pacino postaje otac. Da, u 83. godini, jebote. Al Pacino, za razliku od ovog, izgleda živo, brate. Ovaj mator je čupav i lud. Da li si ti video sliku? Pa vidio sam, ali meni opet deluje, ne, mislim, do duše od ovog Soroša, ja znam samo... Brate. Bukvalno. A vidio sam skoro neku čupavu sliku mator. Ja nisam znao da se kum bavi tim radnjama isto.
Kumu, a? Ne znam o kom kumu govorite, jebi ga. Ne, pazi, Ne znam kad je Al Pacino bio u Kumu. ja ne znam, brate, da li iko veruje da je to njegovo dete, brate, garanti ima mladog nekog. Pazi, ta njegova žena ima 22 godina, brate. Znaš ono? 29. To je, brate, došao 29, neki pastu, razumeš? Neki bratić je to odradio. A dobro. Brate, meni je neverovatno da Da je postao otac. da je on, da, mislim, 83 godine, brate, mene. Prvo što nema mozga, drugo što nema testosterona. Pa to, ni meni ne zvuči logično. Druže, to što ti veseli rekao, brate, navatala ga neka bre od 23, hoće nasledstvo, sin je tvoj, ko zna. Vavan ima Koji profesionalnu bratić deformaciju, koji ga je samo napravio. smanjuje godine, skonto, brate. Ima neki bratić, to isto. Ja kažem 29. A Dragan je 23. završio to, brate. Dragan uzeo pare iz Švedske i otišao da posete Ja sam u matematici brz, brate. Da li sam tačan, to je već druga priča. Čekam, ja, brate. I bit će, ima sreće ovaj Soros mlađi dok god ne nalete na nekog našeg bratića. Bratića, da. Neće više imati 25 milijardi. Neće imati, ako bude ostalo za perecu posle toga, posle bratića. Nije sreo Dragana još, brate. Može se on jebavati s ovim Ma da, dobro, pazi. levičarima. Naš bi posle toga morao imati military Dragan base, ono. uti. Dobro. Znaš, ovaj Soros imao garant prijatelja, ono. Ne bih ja s njima. S kim? A ne bi se s njima zvezao. Pusti, bolje ih zaobilesti, brate. Soroševce. Koga, bre? Soroša, bre. Ne, tako ne treba pokresti, hoću reći, ne deš otići posle s tim parama, brate. Nemate nigde, brate. Nema te Amerike, Meksika koji te može sakriti i military base, brate, razumeš? Pa, da. Ide generalno, da. Da, ide odmah ono ko neprijatelj broj 1, dronovi se dižu, traže te, satelite traži, idi bre. Ko zna kakve ovaj veze ima. Bilo bi, da. Da znam što bi radio, brate. Da. Ali bi zato bratić mogao da mu pomogne oko nekih dalje investicija, razumeš? Bratić bi se uglavio, brate. Svuda, brate. Bratić on ima dobre ideja, a slabo plaća, znaš. I onda to je... Ne, pazi, ja sam siguran da je Soroševa ideja bila da organizuje tu seks takmičenje, jer blud, razvrat i nemoral širenje po svetu, ali bratić je tu se našao, jebi ga u Švedskoj, kao poznavalac seks industrije i zavrno ga, brate. Ne, on je ekonomista. Brate, ostaje... Razumeš, ovo je bio izgubljen u Švedskoj kao albanski policajci u šumi, dok nije naišao Bratić da ga izvedu na pravi put. Bratić da im pokaže put seks industrije. Bratić je samo pokazao put, nema vremena da ih otprati, znaš. Ja idem u drugom pravcu. Bratić kao zvezda vodelja, brate. Znači, idemo smenjaju se Soroši, sve se menja, samo mi i naš podcast. Ostaje isto nešto. Svi idu napred. Ne, brate. Ili nazad. Samo naš podcast. Pazi, posle Bratića dobijamo bar jednog subscribera, razumeš? Ima on da se subscribe-uje čisto da vidi kako smo ga obradili. Dragane, brate. Dragane, bratiću, zaprati nas. Apelujemo na sve Dragane da stisnu subscribe. Svako ko se preziva Bratić ili nas nazivaju... Nemo da ideš tako usko, brate. Ili u bekstvu. Svako ko se zove Dragan, brate. Znači... Slušaj, ili je u bekstvu. Neka se subscribe-uje. Svako ko vidi ovaj podcast ne se subscribe-uje. Zapratite nas. Do sad se i subscribe-uvo svako ko je vidio ovaj podcast je vik. Ne, bitno smo dobri u nečemu, ej. Pa, da. Svako ko je vidio ovaj podcast se subscribe-uje prvi put.
Da. To je to. Šalimo se, naravno, šalimo se. Samo 11% naših gledalaca je subscribe-ovano na naš kanal. Nadam se da sam rekao 11% na početku podcasta, isto. Jesi, da. Zato što stalno govoriš 11%. Brojke mi se slažu. Samo 11% naših gledalaca, zato ako niste subscribe-ani, se kliknite dole na link, molim vas. Hvala puno još jednom. I ako imate neki problem, pošaljite nam i vaš problem i mi ćemo ga rešiti kao što rešamo sve ostalo. Do sljedećeg viđenja. Doviđenja. Doviđenja. Ćao.